Na takozvanoj američkoj bari u Vojki, kako ovaj deo sela nazivaju meštani, nekad je bilo dečije igralište Izvor, a sigurno da će ga biti i u budućnosti, jer upravo ovih dana tu su započeli radovi sve na inicijativu građana koji žele da priušte svojoj deci mali kutak za igranje. Vi ste jedan od inicijatora. Šta ste počeli, kada je, eto i šta se radi? Počeli smo u utorak. Ne znamo tačno kada ćemo završiti, ali imamo velike planove u ovom parku. Nadamo se da ćemo uspjeti u našim planovima. Planiramo, pored svih ovih radova, da uradimo deci teren za odbojku, mali fudbal, košarku i da osposobimo sve sprave koje su uništene posle ovoliko vremena. Deo svog detinjstva Ilija Nikolčić je proveo upravo u ovom delu sela, kao i Dragan Đokić, koga zatičemo pri montaži ograde. U ovom samo delu ima 40 dece. To je naša motivacija da im napravimo kutak gdje će djeca da se igraju, gdje će biti bezbjedno da isklonimo sa ulice, sa saobraćaja. Drago mi je što se to radi, evo neka, donijela sam ja malo, skuvam im kafu ponekad i obiđem i šta treba, ako treba neko da pije nešto i tako. Ili imate unučiće? Imam troje, dva unuka i unuku. Da li dolaze da se igraju ova? Dolaze, dolaze. Evo mi unuka i unuk. Želim da pomognem koliko mogu, želim da pozovem sve ljude dobre volje koji žele da daju svoj doprinos, nema veze koliko je to i finansijski i fizički, i samo da dođu da pomognu, da završimo ovo što smo započeli, da deca mogu da se igraju. Imamo mnogo dece u Vojki, ovakav parkić nemamo. Ovo mesto neće biti samo za malu decu, već i za stariju, a tu će se sigurno okupljati i odrasli. U planu je da se ponovo napravi šestougaona kućica, ali sada veća i od metalne konstrukcije, jer to je i želja ovih mališana koji se malo igraju, a pomalo i pomažu. Ja sam malo tu kad su pokosili, ja sam ograbuljala travu. Jesi li ti nešto radila? Ja sam samo farbala ogradu, pomogla sam oko farbanja i ništa. Mi smo farbali i kosili. Je to teško? Pa nije. Recite mi, da li se vi radujete sad ovom uređenju igrališta? Da. Ili imate neku želju šta biste voljeli da imate tu na igralištu? Da, kućicu. Kakvu? Od metala. Pogled na veselu decu i raspoložene odrasle koji dolaze ovamo svakodnevno nakon povratka s posla i vredno rade, ne žaleći svoje slobodno vreme, budi osmeh na licu svakog prolaznika. Primjer ovih Vojčana dokaz je da još uvek umemo da se radujemo malim stvarima i da ljudi žele da daruju sreću drugima.